Da li se prijema doba roditelja kada su u sržbi protiv djece? Da, to je problematično. Ne treba dijete da dovi, došla je zabrana kod muslima u sahihu da dijete dovi, majka dovi, roditelj dovi protiv svoga djeta, ali može potrefiti vakat u kome se prima doba. Ne dovi. Sržba, znači u sržbi, Allah ti pamet dao, Allah te popravio, Allah te na pravi put u... Dovi, izražavaj svoju sržbu ka idli dovom, a ne onom dovom ko što je kod nas bilo, je tako, ovaj, zore ne dočekao. Crko da Bog da. Bilo je, znači, dovi da umire djetetu, dovi, znači, da Bog da, da Bog da ujutru nepokretan ostao. Da Bog da, živo, znaš kakve su to dove? Pa znaš, ne treba to auto, neće, Allah te prokleo što nećeš. Neće da upale auto. Poslanik je bio na putu, kod Ebu Jale ima hadis, bio na putu i žena išla i u drugim hadiskim zbirkama i kaže, i deva neće, ona rekla, Allah te prokleo. Kaže, poslanik, skini sa nje, kaže, sve što ima, kaže, ovaj, od opreme, kaže, i pusti je, kaže. Neće sa nama, kaže, u karavani biti prokleta životinja. I kaže, ravija, i vidio sam je, kaže, kako sama hoda, kaže, pored, nako, odvojena od karavane hoda, kaže, Allah poslana, redu je puste, ne može, kaže, sa nama biti prokleta. Deva, kaže, biti prokleta, deva. Pa je to ovaj, musibet, gledat ću. Proklinjati, znači to je sibet. Vjernik nije la'an. Nije onaj, kaže poslanik, kaže lem ubat la'anen wa inema voisto rahmeten. I oni koji puno proklinju neće biti na sudnjem danu šefađije. Kako došlo od iskod muslima, tako. Allah spožije da vam svako dobro. Subhanak Allahumma bihamdike. Ašhadu an la ilaha illa ente. Tubu ilajk.